Rana, snimam sada ovo. Ajde sa mnom pa da idemo kroz ovu ćoškicu. Ajde. Velike i garaže nisu. Znači sve tamo je ceo ekar. Ima nešto kao igračka za decu tamo. To je sve na tamo, dugačko. Dobro. Neće da se vidi video, ništa neće da se vidi. To je antena, to ništa ne treba. Neće ni da se vidi ništa. Ovo možda se iseku drva. Neće da se vidi ništa, mnogo je mračno. Ovdje će da bude malo veći video. Bilo bi loše, zašto dobro idemo kuću. It's pointing this way. Pa dobro, isečeš ga pomalo. Znači ovo, ali tu je oluk, znaš, možda se namesti, ali tu je. Vidiš, to je prozor je tu. To su drveće koje možda prave. I taj zid koji ništa ne smeti, sečeš samo drveći ga tu. Malecka je kuća kao naša bez garaže. Gde je Malecka? I vidiš da je garaža tamo, 2 garaže. Samo što je mnogo loše, vidiš opet to. Gledaj, slikaj, trebalo da poneseš kameru drugu i da slikaš. Ne sviđa ti se ovo? Za naše pare, jedino za naše pare je to moguće. Čak i to je preskup. Šta? Kad si ti rekao, možemo da očistimo, on je rekao onda ti očisti. Pa nije zbog toga, Ana, neće onda kupuje to. Koliko je? Pa početno je 47. Hoćeš jabuke neke da uzmeš? Jeste. Pa iza ona kuća tamo, vidiš, tamo počinje. Onda zašto je ta kuća isto? Pa sad je kasno. Uzmi jabukicu za zeca. Uzmi jabukicu za zeca. Da. Vidiš šta je tamo ljuljaška, šta je ono gore na drvu? It's a tree house. Tree house, okej. I think this house is for tear down only. Ne, daj za